Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal. Danas gledate vlogmas broj 3. Uhu! Pre ovog videa objavio sam klasičan vlog, a prvi vlogmas bio je Željko modni žiri sa Kiki Fabulous i radili smo mukbang modni žiri, tako da morate to da čekirate. Za danas sam vam pripremio favorite, a pre nego što krenem sa današnjim videom, ukoliko ste novi na mom kanalu, ja sam Željko i možete da me zapratite ovdje na YouTube-u, kliknite na subscribe, zatim na zvonce da bi vam stiglo obaveštenje svaki put kada objavim novi video i isto tako možete me pratiti na mom Instagram profilu @željko_petričević, tako da možemo se družiti i tamo. Uglavnom, za danas sam odlučio da snimam svoje godišnje favorite, nešto što sam koristio cijele ove 2019. godine, jer sami znate da sam neko ko ne snima baš često ove favorite, a inače i volim da gledam ove videe, a volim i da ih snimam, ali prosto ja kada nađem neki dobar proizvod ne volim da menjam to toliko često dok eventualno ne nađem ili ne čujem neke preporuke za nešto stvarno bolje, tako da nema potrebe da ja sada to snimam baš svakog mjeseca, ne menjam toliko te neke proizvode, ali mislim da je super da vas update-ujem tako s vremena na vrijeme, jednom u 2-3 mjeseca. Podelio sam ovdje na svom stolu, vi naravno to ne vidite, ali podelio sam u više sekcija, imam proizvode za čišćenje lica, zatim neke serume, zatim neke kreme za lice, zatim neke maske, neke vode, imam neke svoje omiljene parfeme, imam proizvode za negu i stilizovanje kose, za zube i tako dalje i tako dalje, tako da za svakog bit će po nešto. Imam neke još ovako neke sitnice vezane za dom i tako. U suštini svi muškarci koji me prate imat će nešto interesantno, a opet u slučaju da ne koristite stvarno toliko puno neke nege, nemate potrebe da koristite to ili prosto postoji puno muškaraca koji ne neguju svoje lice toliko, ovo su proizvode koje koriste i žene i muškarci za negu lica, a opet bit će jedan mali deo koji je namenjen isključivo samo muškarcima. S obzirom da su ovo godišnje favoriti, krenut ćemo od proizvoda koje ja koristim jako, jako, jako dugo, zapravo ono tipa 3-4 godine, a prosto ne mogu to da ne pomenem u ovom videu, iako znam da sam milion puta pričao o tim proizvodima. Naravno, u pitanju su Biotenova ovaj Skin Moisture Cleansing Gel Cream i Bioten Skin Moisture Scrub Cream. Ova je rozi za ovo je dry and sensitive skin, a ovo je kao blagi, vrlo blagi peeling za lice. Tako da, oba su prirodna proizvoda, bez nekih veštačkih dodataka, odlični su i ja zaista to ne menjam. Što se tiče ovog proizvoda, ovo koristim svakoga dana, ujutru i uveče, a što se tiče ovog skraba, ovaj skrab koristim jednom do dva puta nedeljno. Tako da zaista sve što sam probao među vremenu, ništa mi se ne dopada, ni približno koliko ova dva proizvoda. Znam da sam dosadan više sa njima, ali prosto ne mogu da ih ne pomenem. Idemo dalje. Dalje, mix sa Hyaluron Gel Cleansing Micellar Milk. Ovo je nešto što je jako, jako, jako lepo. Međutim, kaže, stvarno lepo očisti kožu, skine ukoliko imate šminku ili bilo šta, naravno ne morate skidati samo šminku s ovim, normalno ovo služi inače za čišćenje lica, jako je nežno, jako osjetljivo, ima baš neke svež, blagi, prijetan miris, tako da ovo mi je baš veliki favorit, ali ipak ukoliko biram između ovog i ovog, ovaj je nekako pobednik. Okrenula sam naopako, ali znate o čemu je reč, tako da to je to. Također imam jednu micelarnu vodu koja je za sve preporuke, verovatno vi znate već o čemu se radi, to je ova Garnier micelarna voda i zaista svi ljudi hvale ovo baš, tako da to je i moj veliki favorit i ništa drugo ne koristim sem ovog. Tako da to su bili neki proizvodi za čišćenje lica. Sada prelazim na jedan serum koji me zaista oduševio. U pitanju su ove Hyaluron kapi. To je zapravo ovaj neki brand Jal, stvarno ne znam kako se ovo zove. Uglavnom kaže kozmetičke kapi sa koncentratom hialuronske kiseline. Ovo možete kupiti manje više u svim, da kažem, bolje snabdevenim apotekama. Međutim, sada ih već ima onako maltene u skoro svakoj apoteci. Cena mu je negde, čini mi se, ovog većeg, on ima negde oko 45 ml.
Jeste, 45. I imate neki manji, ja mislim da je on tipa 15. E sad, cena ovog većeg je negde oko 3000. Nemojte da me 100% držite za reč, ali svakako bi bilo najbolje da odete u neku apoteku i da proverite. Ovo je nešto što je fantastično, ali zaista fantastično. To toliko hidrira lice. Ja inače imam suvu kožu i iako nekim ljudima i na kameri i uživo deluje da baš i nemam suvu kožu, ja zaista imam baš suvu kožu. Tako da, to mi kaže kozmetičari i prosto vidim, znam, osjećam, baš je suva. I ove, verujte mi, ove hialuronske kapi su savršene. To toliko dobro hidrira da ja nemam reči. Moja radnica je ovo koristila i od nje sam čuo preporuke i ja sam ovo morao da kupim. Zaista sam oduševljen i ovo ću zaista nastaviti da baš često kupujem. Tako da trudit ću se da nikada ne budem baš bez njega. Koristim ovo pre kreme, a možete da kombinujete čak i da stavite posle kreme. Uglavnom, nekako ja sam navikao da ovo stavljam pre kreme, odlično je, odlično je. Juče je probala Kika, također se oduševila. Tako da to je to. I sljedeći proizvod, ja stvarno nemam ni da izgovorim, dobio sam od moje prijateljice Žane Karaklajić. Žana, hvala ti puno. Ona je meni ovo kupila u Sloveniji. Ona zna da se ja palim na ove neke stvarčice. Ovo je također kao neki cooling facial gel, se u suštini zove. I kaže Annemarie Borling, tako nešto, Natural Beauty. Ja ću da ovako pokušati da napravim neke krupne kadrove, ako ne slučajno, onda ću nekako napraviti baš krupan kadar, posebno da ovo snimim da biste bolje vidjeli. Ovo je odlično, jako lijepo miriše, pakovanje je fantastično zato što je ovo staklo. ASMR. Tako da, super je, ali nekako opet ovaj proizvod koji sam kupio u apoteci, ovaj Jal ili kako se već izgovara, Jal, nemam pojma, nije sigurno Jal, on mi je nekako ipak bolji od ovog, ali zaista ovo koristim sa uživanjem, dobio sam ga pre jedno 3 nedelje, vrlo malo je potrebno da se nanese na lice, Žana kaže da njoj baš prija, ona nema toliko suvu kožu koliko ja imam i njoj je ovo odlično. Ja nakon ovog moram da nanesem kremu, ona čak i ne mora, tako da i ovo je zaista za sve preporučeno. Ukoliko imate prilike, probajte. Ja bih voleo da nastavim ovo dalje da koristim, ali zaista mislim da će mi ovo jako dugo trajati sa obzirom da kombinujem sa ovim i prosto za 3 nedelje nisam baš puno potrošio. Tako da to je to. Stigli smo do krema za lice. S obzirom da znate da imam suvu kožu, volim nešto što mi daje baš dobru i kvalitetnu hidrataciju. Ne volim da štedim na tim proizvodima i zaista ova prva krema koju ću vam pokazati, ona je ipak malo na skupljoj strani. U pitanju je zaista moja omiljena Bobbi Brown Vitamin Enriched Face Base. Ovo je krema za lice, ali ujedno i primer. Zapravo, ovo je moj moisturizing primer, tako da googlajte malo na internetu pa vidjet ćete o čemu se tačno radi. Zaista jako dobro neguje lice, to jest hidrira lice, i ukoliko ga zaista koristite prije šminke, bit će top, zato što pore vam toliko uglača, toliko dobro izgleda, toliko nekako da neku svežinu, jedrinu licu, neki sjaj prirodan licu, i zaista ovo je za sve preporuke. Ovdje se dobija u kutijici 50 ml i cena mu je 60 eura. Negde u Srbiji je to 7-7,5 hiljada, zavisi kako gde. Tako da jeste malo skuplje, ali zaista vredi svaki dinar, tako da trudit ću se također da ovo nastavim da koristim. Kažem, za sve preporuke, ali naravno ukoliko možete priuštite, ako ne, idite na primjer u Annabella Beauty Store, nalazi se u Knez Mihajlovoj i kod njih možete da probate ovu kremu, tako da tražite Bobbi Brown Vitamin Enriched Face Base i vidjet ćete o čemu se radi. To je zaista moj moisturizer u kome su svi beauty blogeri, svi beauty influenceri, youtuberi svetski govorili. To je omiljeni proizvod mnogim beauty guruima i zaista nakon gledanja nekoliko njih koji zaista imaju suvu kožu, odlučio sam da kupim i da to probam. Otišao sam u Annabellu i stavio sam to na sebe, probao sam i zaista sam se oduševio kako to deluje. Tako da ne znam, ja sam morao to da kupim i zaista to je moj možda čak i najveći favorit za ovu godinu. Kad smo kod krema za lice, također još jedan moj jako veliki favorit, u pitanju je ova Clinique Moisture Surge krema za lice. Kaže 72
Hours Auto Replenishing Hydrator. Znači, ovo je njihova nova formula. Vi svi znate da sam ja ranije koristio Clinique Dramatically Different Moisturizing Cream. Ovo je neka kao unapređena, to jest nova formula. I oni tvrde da s ovim moisturizerom koža će vam ostati hidrirana na narednih 72 sata. To nije istina, moram odmah da kažem. Ne možete baš da očekujete hidrataciju 72 sata. Odličan su marketing napravili na tu foru i zaista ja sam nekako u to poverovao. Međutim, ova krema je fantastična, zaista fantastična, ali naravno vi to morate koristiti ono makar jednom dnevno da bi to bilo ok. Ali stvarno nisam primetio da će mi i nakon toga, nakon što se umijem ili skroz, koža baš biti ono ludilo hidrirana. Nije, ne radi se o tome, ali zaista odlično hidrira lice, savršena krema. Do duše, što se tiče ovog Moisture Surge-a, najviše sam koristio u nekim letnjim danima, a ona moja Dramatically Different Moisturizing Cream, nažalost bacio sam sve teglice koje sam imao, imao sam zaista nekih 3-4-5 u kupatilu, ne znam ni ja sam više koliko, u različit tim veličinama. Ovo je zaista ovdje velika mililitraža u pitanju i sad ja baš ne mogu da nađem, čini mi se da ovdje ima 200 mililitara. Ja ove stvari kupujem na aerodrumima u tax free radnjama. Što se tiče ove Bobbi Brown kreme, nju nisam mogao da nađem na aerodrumu, nju sam kupio baš konkretno u radnji, a što se tiče ovoga, ovo uvijek bude na aerodrumu na nekim akcijama, tako da čini mi se da je ova krema isto tako nešto oko 60 eura, ali mnogo veća mililitraža nego Bobbi Brown. I posljednja krema koju ću vam pokazati danas jeste ova La Roche-Posay krema sa SPF-om, faktor 50+. Ova je krema koju sam ja koristio najviše u letnjim danima, međutim to je zaista preporuka da ovu kremu koristite i zimi, to jeste možete da mešate ovu kremu sa vašom omiljenom kremom i da se zaštitite od štetnih UVA zraka, tako da UVB, UVA, zaista ima sve moguće zaštite i jako je lepa. I ja sam ovo googlao i našao sam da, mislim tako sam odlučio da kupim. To je krema koja neće izazivati nikakve iritacije oko oka, niti bilo šta slično. Neće vas oči peći od ovoga. Tako da meni je bila idealna, ali bukvalno idealna za leto. Nijedno mi nije lice izgorelo, nikakav problem nisam imao. Cijelo leto koža mi je bila hidrirana. Tako da zaista La Roche-Posay za svaku preporuku. Cena je, čini mi se, ne mogu tačno se setim cene, čini mi se da je ona negde oko 3000, ako je manje, bolje za vas, tako da to naravno možete kupiti u svim Lili i možda čak ima i u DM-u, nisam siguran, znam da ima 100% u Liliju. Sljedeći proizvod koji ću vam pokazati jeste serum za područje oko očiju, u pitanju je ovaj Clinique All About Eyes Serum. Jako lepa stvar, ovo jedno pakovanje zaista traje jako dugo. Ja ga zaista imam dugo, doduše evo sad je baš onako na kraju, tako da morat ću da kupim ponovo ili ću možda probati neke nove. Ali zaista je dobar, jako lepo to hidrira, ta koža je dosta onako osjetljiva, a ovo zaista uradi pravu stvar. Tako da Clinique All About Eyes Serum zaista za svaku preporuku. Sada ispred sebe imam dve maske za lice, ja najviše volim ove maske koje možete da nanesete na lice i zatim da isperete. Ovo je Freemanova maska za lice sa himalajskom solju, krastavcom i glinom. Šta radi ova maska? Vi kada je nanesete i kada prođe 10 minuta, ona se onako bukvalno zacementira onako na licu i vi onda sa toplom vodom uradite peeling sa ovom maskom i vaša koža zaista bude fantastična, ali fantastična. Fantastična nakon ove maske. Ovo je zaista za svaku preporuku, možete kupiti u Liliju, cena je negdje čini mi se oko 700-800 dinara, nisam siguran. Cena je zaista, lupam na pamet kako se sećam, nisam siguran, tako da nešto može biti na akciji, nešto ne, nemam pojma. Tako da, definitivno probajte ovu Freemanovu masku, generalno njihove maske su odlične, ova je zaista fantastična. Sljedeća maska za lice jeste ova Victoria Beauty maska za lice, regenerativna maska za lice sa ekstraktom pu. Ovo je odlična maska za lice. Ranije nisam čula za ovaj brand, ali u DM-u sam ovo našao i bilo mi je dosta onako interesantno. Kaže, usporava proces starenja, duboko hidrira lice, ujednačuje ton kože i to je kao neki anti-wrinkle, kao nešto protiv bora. Tako da, u suštini, ovo
šta radi ova krema, ova maska? Ona zaista, ali zaista dubinski hidrira kožu. Potrebno je da je nanesete nekih 15 do 20 minuta i nakon toga to sve bukvalno upije. Ovo što se tiče ove maske, koža malte ne sve upije, ali ne morate da ispirate ovo, ali zaista ako negdje žurite, možete tipa ono tuferima da sklonite višak ili bilo šta. Stvarno koža ovo upija i zaista baš dobro hidrira i nekako kada ovo stavite, nekoliko dana ste mirni, ne morate ništa da radite i ja volim da iskoristim ovu masku za lice i nakon toga ovu, to mi je nekako paket, i nakon toga stavim ili ovu Bobbi Brown ili ako sam kod kuće stavim ovu Clinique kremu. Tako da, to je to. Dalje, jedna termalna voda. Aven, svi znate ovu termalnu vodu, fantastična, ali pošto je ona malo skuplja, u suštini negde oko 1300 dinara, 1400, kažem, vredi, zaista vredi, ali našao sam i neku zamenu, doduše, ne mogu da kažem da sam našao baš zamenu za Aven, ovo su neke dve neuporedive stvari, s obzirom da je ova dosta jeftinija. U pitanju je ovaj aqua spray koji sam kupio u Aleksandru, cena je negde oko 400 dinara, doduše mnogo i manje pakovanje i kaže ovo je Moisturizing Aqua Spray i on ima hialuronsku kiselinu u sebi i također ima morsku vodu, tako da zaista lepo i u letnjim danima bilo je fantastično. S obzirom kažem da imam suvu kožu, baš mi je prijalo da prskam s vremena na vreme kada sam na polju ili bilo gde, kada sam na poslu, baš mi onako bilo neko instant osveženje i zaista je za sve preporuke. Tako da s ovim također možete i da setujete šminku, neće se ništa loše desiti. Sljedeći proizvod jeste jedan balzam za usta. Ja nikada ranije nisam čuo za ovaj brand, niti bilo šta slično. Uglavnom, neki dan trebalo mi je, tipa pre jedno dve nedelje, trebalo mi je neko labelo, bio sam na ulici, nisam poneo nijedno, usta su mi bila dosta onako suva, duvala je neka vetruština bukvalno da me odnese i ja sam ušao u DM, pošto mi je bilo uz put, bilo koje da kupim i sve one njihove balea, lip balmove, ja sam to probao, to je njihova labela, svi mi to zovemo labela. Ja sam te balejne probao i onako nešto, i zadovoljan sam i nisam zadovoljan, nemam pojma, i našao sam neki brand koji piše Pro Pantene, zaista nisam ni do sada nikada pročitao, i kaže prva pomoć repair lip balm SPF 20, ja ne mogu da verujem da ima i SPF, a cena je bila 150 dinara. Stvarno 150 dinara. Sve one biotenove bile su negde oko 380 dinara. Čini mi se, ovo je bila 150. Ja rekao, daj bre da kupim ovu najjeftiniju. Rekao, ko je šiša? Rekao, samo da iskoristim za taj dan, pa ako mi se ne svidi, imam kod kuće neke druge. Međutim, ovo je postalo moj zaista godišnji favorit. Ja ću ovo stalno kupovati. Mnogo mi se sviđa. Definitivno preporuka za sve muškarce. Ne ostavlja onaj sjajan trag na usnama. Naravno, ukoliko želite, možete to nešto, ali zaista ja nisam našao taj problem. Odlično je, hidrira savršeno usta i kućete bolje, ima SPF u sebi, tako da od kada ovo koristim, usta su mi zaista mnogo bolja. Stigli smo do nekih parfema, sve njih ste vidjeli u mojim prethodnim videima, ali definitivno oni su moji godišnji favoriti. Prvi i moj omiljeni parfem, zaista ja ne mogu bez ovog parfema, sada mi se potrošio, bukvalno imam za još jednom ili dva puta i definitivno moram što pre da kupim novo pakovanje. U pitanju je Dolce & Gabbana The One. To je bukvalno parfem koji je, ono, ovo sam ja, bukvalno ovo sam ja u parfemu i to je to. Ja ovaj parfem obožavam, jeste malo skuplji, cena mu je negde oko, čini mi se, 18,5-19 hiljada. Možete naravno kupiti ove parfeme u Sephora, tako da to je to. Malo je skuplje, ali zaista vredi svaki dinar i jako dugo mi je trajao. I ovo je baš parfem, nije toaletna voda, tako da dosta dugo traje, dosta je onako, u isto vrijeme i, da, u isto vrijeme i nežan, a u isto vrijeme i muževan. Nešto što neće ono ljude zaboleti glava kada uđete u prostoriju koliko miriše, ali kada vam se onako približe ili kada poljubite nekoga, ono, zaista osjetit će taj parfem. Ovo je meni savršeno. Bukvalno da mi nije žao, ja bi ovo prskao kad idem na spavanje. Ovo je fantastično. Definitivno, nekako mislim da je ovo parfem onog mog života, tako da vidjet ćemo šta će se dalje dešavati, morat ću vrlo brzo
čak ovih dana što pre da kupim novi, jer kažem, ovaj se definitivno potrošio. Sljedeći parfem, također moj jako veliki favorit, ali opet kažem, najveći godišnji i generalno parfem koji se meni najviše sviđa jeste ovaj, ali sljedeći parfem koji je moj mega favorit i definitivno moram da nastavim da ga koristim, tako je, u pitanju ovaj Bleu de Chanel. I on je malo doduše na skupljoj strani, ali je fantastičan. Ljudi, ukoliko zaista imate mogućnosti i prilike, idite u Sephoru, probajte ove parfeme, vidite ono, i nosite ih, pa onda odlučite da li ćete kupiti ili ne. Definitivno su odlični, jako su postojani i bukvalno milion komplimenata dobijam kada koristim ove parfeme. Sljedeći parfem je na jeftinijoj strani, on je negde oko 60 eura i u pitanju ovaj Versace Eros, svi koriste ovaj parfem, ja to vrlo dobro znam, ali ja njemu ne mogu da odolim. Zaista je fantastičan, meni je nekako, kako je dobar, meni je on stvarno za zimske dane fantastičan, iako mnogi ljudi njega koriste i leti, ono, bukvalno za svako godišnje doba. Ja nisam Viktor Parfemski youtuber, ali svakako, ja ovo najviše volim da koristim zimi. Ovo je, ne znam koje pakovanje meni je po redu, zato što nekako ovaj najviše špricam, valjda nije mi toliko žao. Tako da, ovo je definitivno moj veliki favorit i definitivno ovo pakovanje se meni najviše sviđa. Tako da Versace Eros, šta da kažem. Imam još dosta ovdje parfema, na primjer koji bi još pomenuo možda Prada Carbon, ali opet nekako, ne znam, taj je fantastičan, taj Prada Carbon, zaista dobijam mnogo komplimenata, ali baš ovako u godišnjim favoritima šta sam najviše koristio, to su ova tri. Ali definitivno probajte i Prada Carbon, ona cena, tačno se sjećam, bila je 10.800 dinara, tako da to je to. I ajmo, kad smo kod ovih parfema, da pomenem jedan dezodorans, u pitanju je ovaj Nivein. Definitivno cijele godine sam ovaj koristio, umeđu vremenu probao sam milion jedan drugi, ali uvek se vraćam ovom. Nivea Black and White Invisible, 48 sati zaštita, zaista ne ostavlja tragove na garderobi, nije samo marketinški trik, odličan je, nema jak miris, ništa specijalno, nećete se oznojiti, nećete smrdeti, niti bilo šta slično. Nivea Men Invisible, savršen, kažem ono, zaista moj omiljeni, tako da to je to. Sada jedna pasta za zube, pričala sam mnogo puta o njoj, to je Blendamed Expert, savršena, ona ima onaj kao onako pesak u sebi, što ja volim da kažem, i zaista dosta onako dobro polira, uslovno rečeno, to jest čisti zube, tako da koju god sam drugu probao i sve koje drugi hvala, ono Colgate, bla bla, ono Colgate Max One, to svi hvale non stop, meni ona bila ništa, ali bukvalno ništa u poređenju sa ovom i ja definitivno stalno se vraćam na ovu pastu, tako da to je to. Kad smo kod proizvoda za negu i čišćenje zuba, ne mogu da ne pomenem Listerine Cool Mint, također onaj njihov Advanced White je savršen, ne znam koji od ta dva mi je bolji, tako da koju god da dohvatite, ili taj Advanced White ili ovaj Cool Mint, oba su dobra. Do duše, ovaj Listerine jeste onako jak, ne mogu da kažem, u poređenju na primjer sa Colgate tečnostima za ispiranje usta, nekako ovo je dosta onako jače. Colgate je onako baš za ljude koji ne mogu da izdrže ovo i nekako ono kao buć, puf, i kraj. Što se tiče Listerina, ako zaista držite ovo dugo, krenu oči bukvalno ono kao puh, našano napolje, tako da ja ovo neki 30 sekundi bućkam i pljunem. Također, ukoliko vam je zaista ovo jako, možete staviti također pored ovoga malo i vode u usta, da to malo razblažite pa onda da koristite. Zaista ovo je odlična stvar za čišćenje kompletnih usta, tako da moj jako veliki favorit, cijele godine sam ovo koristio. Kažem, tako naravno probao sam neke druge, to jest dosta drugih, ali nekako Listerine je Listerine. Pukla mi je baterija, naravno, pokušao sam da što kraće traje ovaj video, međutim ne mogu, imam još nekoliko proizvoda ovdje, imam 1, 2, 3, 4, 5, 6 proizvoda, nemam pojma, tako da ne znam, dugo traje, ali zaista ovo su godišnji favoriti i nešto što vam od srca preporučujem, tako da sve ove proizvode sam ja jako dugo koristio i definitivno stojim iza toga šta kažem, tako da to je to. Sljedeći proizvod jeste za muškarce, u pitanju je Nivea Men Sensitive
Sensitive Aftershave Balm. Kaže Instant Relief. Što se tiče ovog proizvoda, on je meni fantastičan i definitivno ću ovo nastaviti da koristim stalno. Nije klasičan aftershave. Šta to podrazumeva? Ja ne volim one aftershave-ove kada stavite pa ono kao smrdite onako. Znate ono kao kad neko uđe, ono kao dođe vam, šta kažem, na slavu vam dođe, a ono kada uđe svi osjetite kako miriše. Nije taj. Ovo je nešto što ima jako, jako nežan i blag miris koji vrlo brzo nestane i meni se to jako, jako dopada. Također, šta ovaj aftershave izdvaja skroz u odnosu na sve ostale, to je što ovaj aftershave kada stavite, svi znate, muškarci, pronaći ćete se, kada stavite aftershave ovako, kada to počne da gori, ono kao, to je katastrofa. Ne. Ovo je ovaj Nivea, zaista ljudi nije sponzorisano, nemojte pogrešno da me razumete, kada stavite ovaj aftershave, to je toliko nežno, zaista je senzitiv i bukvalno imate utisak kao da stavite jedan kvalitetniji serum na lice. Ja ne znam kako su oni ovo uspjeli da naprave, zaista ne znam, ja bi ovo malte ne koristio kao serum, da piše na njemu serum, ja bi mislio da je serum. Tako da to je to zaista za sve preporuke, definitivno jako, jako, jako dobra stvar. Tako da, devojke, ukoliko gledate ovo, ove neke muške proizvode, poklonite to slobodno svojim muškarcima. Nećete se pokajati, napravite im neki paketić, ukombinujete 2-3 proizvoda, spakujete u kutiju, poklonite im, tako da obradovat će se definitivno. Stigli smo do brijača koji definitivno moram da pomenem. Žao mi je što sam potrošio sve patrone i ostala mi je samo ova koju sam danas koristio. Verovali ili ne, ovo je brijač iz Lidla. U pitanju je Sien brijač. Fantastičan je. Fantastičan. Ima 5 oštrica i gore na ovom ovdje delu on ima onu kao, ako znate ono skroz napred ono oštro, on tu ima također britvu za onako precizno brijanje. Tako da ja ovo obožavam. Bolji mi je od Gillette brijača, a malo je jeftinije od njih. Nije ovaj baš jeftin, ali nije ni skup. Glave mu se menjaju, znači kupite jednom ovo telo i samo nakon toga kupujete ove glave. E sada, koliko tačno košta, ja se zaista ne sjećam. Ukoliko idete u Lidl, proverite, ovo je za sve preporuke. Od kad se otvorio Lidl, ja ovo koristim. Zaista nemam nikakve potrebe da menjam. Ja jako volim to što sa gornje strane ima taj nož oštar, tu kao britvu za to precizno brijanje. Obožavam to. I zaista 5 oštrica gore ima ono kao za negu. Fantastičan, fantastičan brijač. Ne znam, u Lidlu manje više imaju tako neku jeftinu kozmetiku i nešto što onako jeste i nije, nešto ima da valja, uglavnom ne, uglavnom ovo je fantastično, fantastično. Tako da, ljudi, zaista sve preporuke. I stigli smo do proizvoda za negu kose, nakon toga imam zaista dve neke sitnice i to je to. Šampon, moj omiljeni, naravno, u pitanju je šampon za kućnu upotrebu i to je Diplona. Kaže, for damaged and dry hair. Ljudi, ja imam normalnu kosu, ali ovaj for damaged and dry hair za oštećenu i suvu kosu je fantastičan. Ja bolji šampon nisam nikada koristio i naravno pričam o šamponima za kućnu upotrebu. Naravno, ovi neki drugi koje smo mi koristili u salonima, koji su mnogo, mnogo, mnogo skuplji od ovih, su za nijansu bolji, ali za ovu cenu, ovo je šampon koji je fantastičan, košta tipa 380 dinara, ne znam tačno, imate i u DM-u, čini mi se i u Liliju, znam da u Liliju ima 100%, tako da Diplona, fantastičan i ima broj 2, to je conditioner. E sada ima također i kao very damaged and dry hair, taj mi se nešto i ne dopada, zato što mi masti kosu, ali ovaj je odličan, ljudi, zaista, devojke, momci, za sve preporuke, bukvalno profesionalni šampon, malte ne, koji možete koristiti kući, kosa će vam biti fantastična i definitivno kupite taj conditioner broj 2, ja ga trenutno nemam kod sebe, ali jako volim da ga koristim i on mi je također bio godišnji favorit. Nestao mi je i nisam se setio da ga kupim. Stigli smo do proizvoda za stilizovanje kose, ovo je definitivno moj omiljeni proizvod, nešto što ću ja stalno koristiti. U pitanju je Paul Mitchellov vosak za kosu iz linije Mitch. Kaže medium hold, semi matte, clean cut.
Tako da ovo je žuti, također postoji i ovaj crveni. Crveni je malo jači, kaže stronghold, i meni se ovaj crveni ne dopada toliko koliko mi se dopada ovaj žuti. Ovaj žuti je fantastičan, fantastičan, zaista za sve preporuke. Malkice na skupljoj strani, ništa prestrašno, ništa da skočite s mosta, ali nalaze se teško u suštini. Možete ih kupiti samo u salonima koji rade sa Paul Mitchell proizvodima. Svi znate da moj salon radi s Paul Mitchell proizvodima, međutim mi se trenutno renoviramo i trenutno nije moguće naručiti preko mene ovaj vosak za kosu. Tako da mi ćemo se ponovo otvoriti negde u januaru, ako radovi budu gotovi. Zaista renoviramo sve od poda do plafona, tako da radovi će potrajati, ali ovo će moći da se kupi kod nas u salonu. Također, ne sada zaista, zato što je ovo može da se kupi kod mene u salonu, zaista je ovo moj omiljeni proizvod za negu kose, to jest za stilizovanje. I također imam dva laka za kosu. Oba su mi odlična. U pitanju su ovi Paul Mitchellovi lakovi za kosu. Ne znam da li se vidi. Oni, cena je njima negde, slagat ću vas ljudi, zaista se ne sjećam, negde tipa 2800 za jedan. Ali Paul Mitchell Flexible Style, super clean spray i imate super clean extra. Što se oba ova laka za kosu tiče, oni nisu kruti. Oni mirišu fantastično, uopšte nema onog alkohola da smrdi, oni zaista divno, divno mirišu. Svi klijenti u našem salonu su bili oduševljeni ovim i to je nešto što ja zaista koristim stalno. Što se tiče ovog Super Clean Extra, on je za mrvicu, ali za mrvicu jače od ovog Super Clean i moj omiljen je ipak ovaj Super Clean sa crvenim čepom, a ovaj drugi koji je jači, on ima ovaj crni čep. Tako da to je to, definitivno moja dva omiljena proizvoda, najbolji lakovi za kosu koji sam ja ikada probao. To je to, stigli smo do dva jako jeftina proizvoda, to su ujedno i posljednji proizvodi za danas. Nisu više proizvodi koliko su neke stvarčice koje meni olakšavaju svakodnevni život, da tako kažem. U pitanju su ove Lidlove maramice za naočare, njih ne mogu da ne pomenem, zaista ovo je prejeftino. Imate 54 komada unutra, čiste savršeno, savršeno očiste naočare, možete čistiti naravno telefon, fotoaparat, retrovizore, sve živo. Uglavnom, košta oko 120 dinara, samo ima 54 komada. Tako da zaista ovo stalno kupujem, stalno koristim, imam ih svuda, bukvalno svuda, tako da to mi je baš veliki favorit. I još jedan proizvod i ujedno posljednji proizvod za danas jeste nešto što mi zaista olakšava to da mi kuća bude uredna i nešto između dva čišćenja što ja koristim. U pitanju su ove Lidlove maramice za čišćenje različitih površina. One su fantastične, fantastične, zato što sa njima možete čistiti, ne znam, sve u kupatilu, kuhinju, šporet, frižider, sav nameštaj, tastaturu, telefon, bukvalno što god vam padne na pamet s ovim maramicama možete da čistite. Također u Lidlu možete da kupite isto ovako maramice, ove V5, V5, kako ga oni zovu, koje su isključivo za auto. Čini mi se da ima i baš i za kupatilo. Isto tako možete slične neke maramice naći u DM-u, oni imaju fantastične maramice, ali ove su meni odlične, odlične. Nisu skupe, 80 komada se dobije, ne znam, zaista se ne sjećam cijene, ali baš je jeftino. Ja ovo za sve koristim, ovo savršeno očisti prašinu, tako da, šta da vam kažem, zaista sve preporuke, uvek ovo imam u kući i onako kad mi brzinski treba da nešto sredim ili kada mi neko dolazi ili ne znam, ono, mrzim je da detaljno nešto čistim, mada zaista ovo detaljno očisti, ali ono, kada ne napada sada gomila prašine, samo i sve čisto i uredno. Tako da to je to, ovaj video je trajao jako, jako, jako dugo. Nadam se da ćete nešto isprobati od ovih proizvoda, znači kuku meni sada kad budem ovo krenuo da vraćam. Ovi proizvodi su zaista fantastični i vrede pomena, vrede vašeg poverenja, u smislu ja zaista stojim iza svojih reči. Naravno, neke stvari meni možda mogu da odgovaraju koje vama ne odgovaraju ili nešto slično, ali ovo su zaista moji jako, jako, jako veliki favoriti. Probajte ove proizvode, ukoliko neko od vaših prijatelja posjeduje neke od ovih proizvoda, isprobajte pa kupite ako je malo skuplje. Ima puno i jeftini
tih proizvoda vidjeli ste sami, definitivno se nećete pokajati. Ne znam, milion puta sam pričao o onim biotenovim umivalicama, što ja volim da kažem, onaj scrub, ali to je zaista toliko jeftino, a zaista fantastično, fantastično. I ja proizvode generalno ne gledam po tome koliko šta košta, nego po tome kako oni rade, jer uvek zamislim, na primjer, da ne znam, na toj bioten etiketi piše nešto drugo, da je neki drugačiji logo, ja bi se zaista utripovao da je to nešto neko ludilo, međutim ja se ne tripujem, ovi proizvodi su odlični. Svaki proizvod koji sam pokazao meni je bio fantastičan i to su zaista moji godišnji favoriti. Nadam se da ste uživali u ovom videu, nadam se da vam nije smetalo što traje ovoliko dugo, tako da to je to, ja vas sve puno pozdravljam, mi se vidimo u sljedećem vlogmasu, subscribeujte se na moj kanal, kliknite zvonce da bi vam stiglo obaveštenje kada objavim novi video i zapratite me na Instagramu @željko_petričević. Pozdravljam vas sve i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!